Wtedy mi to na kanał może. A šta se kuva? Rakija, rakija. Ima mušterije. Koliko voli, toliko ima. Pa hladno vreme se zagreje. Živjeli, sve najbolje, sreće. Ima dosta, dobro. Boga mi. No. Još malo ostalo. Još malo ostalo. Da, i gove će treba, gove će treba. I sada mu jeme matka. Izgleda, kako ga je više kultivira. Nema pravo. Maja, evo. Tebe manje treba imamo. Ajde, da se